Dat is niet maar eens een drinken. Ah. En niet je moet het wel omkomen. Ja zove joj muziku, da ovo se sada priča, nema smisla. Ovo se treba doživati. Mi ćemo da radimo naš posao. Ajde. Ajde, mi smo sa mladine strane. Do kraja. Ajde opet. Veliki partizan. A za kuma veliko parče. A za kuma kjec. Ajde, Suzana, presečka. Evo. A koliko toliko parčići, bre, stedljivije, da nam ostane da 200 punač. Meni ono kad ponesu za kuću. Ej, ljudi, nećemo stvarno da srećemo ovaj deo. Pa ne, gdje je ovdje? Bato, pa li nas ti za slavu, bato? Za moju ili tvoju? Za jednu, baš ne. Baš ne, ja.